Poštovani naši drugari, evo, drugi, kao što smo obećali, smećarnik je pred vama. Znate o čemu se radi, da se sad ponovo ne zahvaljujemo svima što ste se pretplatili na naš kanal, što imate 5 dana da uživate u ovoj novoj epizodi, pa ćemo onda kačiti na YouTube, ali vas sada zato molimo da postanete i pretplatnici na našem YouTube kanalu. Krećemo polako, Marko i ja, da pravimo svoj YouTube kanal koji se zove Ucutati nećemo, zato što će se tu nalaziti mnoge lepe stvari, a ne samo DLZ. I Mare, evo nas u drugom smećarniku. Bio si, moram da priznam, opet vredan. Pa bilo mi je zadovoljstvo, Nenade, ja da se zahvalim i da pohvalim naše pretplatnike. Vidite da smo, Nenad i ja, finansirali novi studio u koji smo se preselili. Okrečeno, ima flaše gore, ima ovaj sokovnik, kafemat, sve ima. Ja sam čak i evo malo pre, to vidiš. Eto, ima tamo tabla na kojoj pišemo, Nenad i ja, naše ideje i tako. Jeste, bio sam, ja inače volim da gledam i sad sam se podsjetio starih dobrih dana kad sam, bez da imam izgovor, sad mogu da idem na ovakve vesti sa punim uživanjem, u punim pravom, zato što snimamo Smećarnik poslednji u ovoj godini, ali uskoro će da sledi prvi u 2025. Tako da, Nenade, što se mene tiče, pali motore i možemo da krenemo. Ako se slažeš, ajde ja ću da otvorim ovaj prvi naslov, zato što sam radio u novinama koji su živele zahvaljujući umrlicama ovde u Šapcu, i to i dan danas Glasu podelje najveći izvor finansiranja umrlice. Međutim, ono što ne znate, to su večernje novosti. Evo, pogledajte, večernje novosti imaju mogućnost umrlica u digitalnom izdanju na čitulje.novosti.rs. Pri tom 50% čak daju popusta na online objavu uz objavu u štampanom delu. Znači, kad neko ode, a vama ako je stalo da to se vidi na internetu, eto prilike, ja pravo da vam kažem. I to, Nenade, ne na internetu, nego u novostima. U kremu interneta. Znači, ono što mi je privuklo ovde pažnju, to je da sam nekoliko navrata nailazio na novostima na iste naslove kao u Alu i Informeru, ko što se to redovno dešava, ali... Hteo da ti kažem, da postoji mogućnost da možda vašu umrlicu, čitulju, preuzme Informer, preuzme Alo, i onda platite jednu, dobite 50%, izađe... Ne verujem, Nenad. A? Ne verujem, ja mislim da je kako zove, Vučelić, jedan ozbiljan biznismen, nisam primetio, treba i drugi, Nenade, zamisli da uvedemo ti umrlice na Patreon, DLZ umrlice. Ne. Mislim, vidiš da je to biznis, Ja bih pre da se ti ja uključimo u ovu vladinu i državnu politiku pospešivanja rađanja, pa da ti ja idemo da damo čestitke za novorođenu decu. Upravo si, za DLZ će da budu uvek bili kontra ovih, razumeš? Tako je, za DLZ ćete plaćati jednokratne čestitke za novorođenu decu, tako je, Nenade, nećemo mračiti to samo ove vrane iz novosti. Ovo je samo Vučeli mogo da padne na pamet. Znaš kako, večernje novosti su uvek bile iskompleksirane zato što je politika imala, ne znam kako, ali politik... Jače umrlice. Ma, pazi, ti nisi umro ako te ne objavi u politici, razumeš? U novosti jeste, uvek su imali tanje, jedna i po strana, eventualno kubiju knelete, onda 2-3, ali ovako vrlo slabo. Tu su bili jako tanki i nikada nisu mogli da preteknu politiku, a inače, znaš kako se zove te umrlice sada u politici? Kako zove u žargonu? Ne, Facebook za odlasle. Facebook za mrtve je.
Mada moram da priznam da je i Facebook, regularan Facebook postao na neki način, imamo mi dosta mrtvih prijatelja, Nenade, na Facebooku, ja ni jedan profil nisam obrisao. Ne Ja mogu još da malo obrišem. pa ću imati više mrtvih prijatelja nego živi na Facebooku, svega. Ne da mi se da obrišem. Bez veze bi bilo, čoveče. Ja kako svako Prijatelji malo, da, vidim nekog tako, mislim, nije da objavljuje, nego samo onako, znaš, scrollujem, prisjećam se i to, iskaču mi zajednički prijatelji, kad ono zajednički prijatelji mrtvi sa nekima koji su još uvijek živi. A dobro, Ajdemo, Mare, mi na srećnije teme, a to je rođendan. Nova godina je, pusti. Evo ga, Mare mi se opet, Mare, otkoči se. Mare, gdje mi nestade, Mare? To su sad ti problemi. Ajde, Mare, otkočio si se, ajde. Ali nije, Nenade. Problem je zbog pozadine, kunem ti se. Morat ćemo da idemo, moramo iz ove firme da idemo nazad kući. Evo, vratite se ovako. Šta da... Jesam ti ja tu pored ili sam gore? Kako izgleda? Ne, pored. Tačno si... Jesam, a? Tačno si... Dobro, pošto ja sebe vidim gore. Znači, idemo na rođendan. Dobro, nema veze. Idemo na rođendan. Rođendan. Da, na rođendan. Čim sam došla na rođendan, znala sam da će biti orgija. Andreja je spavala sa 720 ljudi, a ono što je dermatolog rekao prepričava svima, pogledno što sam pročitao, ali ista su reči. Idemo odmah. Šta? Je li ona na tim orgijama spavala sa 720 ljudi ili sa kime? Otišao sam odmah sam otišao na tekst. Pomislio sam da nije neka naša Andreja, koju mi znamo, ali nije. Reč je o Andreji Sunshine. A čekaj, da nije Andrej? Bodybuilderka, pa ti vidi. Međutim, kaže, to je svakodnevica, a ne, nije svakodnevica da se udvaraju, kaže, njen intimni život je daleko uzbudljiviji, do te mere da se teško može govoriti o intimnosti, pošto ima 55 godina, Nenade. Brate. Pa Nenade, tvoja ispisnica. Ne, onda je to, ja sam još stariji od nje. Onda je to u nekom vremenskom periodu, ne na jednom rođendanu. Kako stari ima 55 godina, bre? Rekao si 52. Mlađi. 55. Ja 3. januara 55, eto. Ja u cvetu mladosti. Kaže, ispričali kako je imala intimne odnose sa 720 ljudi. Andreja inače ima i unuku od 10 godina, neke je živa i zdrava, a na društvenim mrežama je stekla veliku popularnost. Učestvovala je na fitness takmičenju u Velikoj Britaniji gde se birala najbolja zadnjica. Znači, možete i da je nađete na Instagramu, Andreja Sunshine. Čekaj, Mare, nisam govorio, je li je to na tom rođendanu spavala s toliko ljudi ili u tokom nekog vremenskog perioda? Evo, pokušavam, jebem majku da nađem ovde. A to je problem s ovim naslovima. To je blic žena, brate, znači treba imati razumevanja, to je jedan od najretardiranijih podlistaka koji postoji. Pa jeste, ali evo, mene zanima da li je ona spavala na tom rođendanu, to pokušavam da zamislim. Evo stižem, nije. U rođendanu je bila sa 15 ljudi istovremeno, kaže, razvedena sam već 18 godina, jako volim seksi izlaske. Vrlo sam aktivna po tom pitanju, izlazim prosečno 3 do 5 ljudi nedeljno. Moglo bi se reći da sam u poslednjih 18... Eto, Mare opet zanemeo, a nismo u studiju. Ne znam šta se dešava, bre, Mare, taj internet u Evropskoj uniji slabije faća nego ovaj ovde, a? 20 ljudi i stižu ono što... Opet si se kočio, a nismo u studiju. Opet sam se kočio, jebote, ne znam zašto, čovječ. A to je taj evropski internet, viš kod mene... Ne znam, piše da sam na maksimumu, jebote. Čekaj, prekinulo kad bilo najinteresantniji. Sad ću ja da se vratim, samo nešto ovde da vidim sa svojim saradnicima. Dobro, znači mi dalje pričamo o naslovu sa sajta portala Žena, to je Blicov portal, gde je Andreja odmah provalila čim je došla na prosto nekog rođendana da će biti orgija. Sada ona je na tom rođendanu, a to je Andreja. To je bre, to je Andreja. Bre, to Andreja laže da ima 55 godina, bre.
Pa to ti Velika Britanija ne rade, ne izgledaju sve žene kao naše javne žene, koje naši i muškarci i žene izgledaju u Srbiji. Evo pogledaj, znaš kod ima 70 godina. Posle orgija dolazi jedan ogroman prasak, je li tako? Da, dakle da ponovim, dermatolog je rekao da orgazmi dakle utiču povoljno na cirkulaciju i na kožu i vidiš zato on ovako dobro izgleda. I sad to je potrebno i Putinu, jel? Ali samo da napomenem našim dragim pretplatnicima i gledalcima. Dakle, dragi gledalci, ne morate da spavate sa 700 ljudi da biste doživjeli orgazme, ne znam da li znate, ali možete to da radite i svoje ručno. Šta kažeš, Putin? Pa i Putinu je stalo do toga, ali on... Evo, ja sam odmah doživio orgazam, ti si ga pomenuo. On ima orešnik za te stvari, međutim, kako ovo, Mare, ovo je... pomozi mi reći, ovo je Informer opet pisao, je tako? Čekaj samo da kliknem. Ovo je Informer. Ovo je Informer, je li tako? Informer, orešnik je ništa u odnosu na ovo. Putin spremio novu jezivu zver, nosi 12 nuklearnih glava i razara cele države. Pa da ti kažem nešto, Putine, ako je Andreja mogla da izdrži sa 15 ljudi na jednom rođendanskom derneku bala, izdržat će i tih 12 nuklearnih glava države. Šta misliš ti, Mare? Evo ja sad čitam o čemu je reč, pošto sam upravo doživio orgazam kao i svi čitaoci Informera kada se piše o Putinu. Rusija je završila modernizaciju jednog od svojih strateških raketnih diviziona u Orenburškoj oblasti, opremivši ga najnovijim hipersoničnim raketnim sistemima Avangard. Dakle... Ja se naježio. Ja se naježio, Bog te vide. To ti kažem. I samim time cirkulacija ide bolje čim se naježiš. Avangard je, kaže, može, mislim, neću ni da čitam, stvarno je to je samo da ispoštujemo našu stalnu rubriku, a to je Putin koji uništava ceo svet. Tako je, Putin u Informeru koji uništava ceo svet. I sad se opet vraćamo na nezgodne teme, a to je Blic objavio. U pitanju je supruga Darka Lazića, izvesna Katarina Lazić. Peče jako, imam podliv. Inače, Mare, dok sam ovo montirao, umesto podliva, ja sam pročitao proliv, koliko sam očeraveo. Možda ima i proliv. Žena Lazića istopila hijaluron u usnama, vratila prirodan izgled i pokazala rezultate. Posjetila je estetskog hirurga. Dakle, ljudi moji, mi smo sada došli u fazu da ove novine ne objavljuju... Ovo je Blic. Šlic. Ne objavljuju samo bljuc. Ne objavljuju samo kada neko ode kod estetskog hirurga da ugradi sise, napumba usta, uradi ovo ono, nego i kada vadi ono što je ranije rađeno. Je tako? Ja sad ne znam... evo... Hijaluron ispumpava iz usana, niti me zanima, ali dobro je znati ovakve informacije, jer novinari vas jure svuda, naročito ovi... Evo, ja ću pročitati šta ona rekla. Katarina Lazić kaže: topila sam hijaluron, ubrizgali smo enzim koji otopi hijaluron za 24 sata. Ima mali podliv, to je sasvim normalno. Peče jako i mene kada jedem papričice, proliv, ali sada sam dobila anesteziju i ništa nije bolelo. Ići ću za nedelju dana, opet da radim usta. Kaže, dakle, to što iscurilo nema veze, ona će opet da ga opet će da ide da stavi. Ali mi se, Katarina, samo nadamo da ovoga puta neće da peče. I ako nekog zanima, podsjetimo, Katarina je se tokom trudnoće ugojila svega nekoliko kilograma, o svojoj kilaži je javno govorila. To neću da čitam jer nije vezano za naslov. Jeste, Mare, ali evo ja tebi prepuštam opet Informer, a to je Baba Vanga. Šta kaže Baba Vanga za 25. godinu? Evo, nalazimo se na izmaku 24. godine. Baba Vanga je predvidela... Stravično predviđanje, stravično. Evropi će se dogoditi nešto jezivo, sve ukazuje na najgori scenariju i kako da ne kliknete, dragi gledalci, na Informer. Ja prvo ni ne znam, oni redovno, inače, prenose predviđanja Baba Vange s ovom njenom slikom, jel? U stvari vidite i vi, dragi gledalci. Ja sam otišao da vidim. Nema ništa posebno za 2025.
osim da će da Evropa postaje retko naseljena. To je jedino, inače Baba Vanga umrla by the way 96. Ja sam se uplašio da nije ona još uvijek živa. Razumeš, pošto stalno obnavlja proročanstva, međutim ako nekog zanima, znači u ovom tekstu postoje od 2025. do kraja sveta njena proročanstva ima ceo. Čekaj, a kad je kraj sveta? Kraj sveta, čak da premotam, ima dosta, brate. Do 5079. Brate. Evo, ja ću da pročitam ovih par godina pre kraja sveta. Neću čitam ovo što ide sa narednih godina, to znamo sve. 5078. Čovečanstvo pokušava da napusti poznati univerzum. 40% ljudi odbija i glasa za Vučića. 5076. Otkrivena, i mislim, ovo za Vučića sam dodao, ali ovo je zaista, piše u proročanstvu da 40% ljudi odbija da ide u drugi univerzum, hoće da ostane u ovom. 5076. otkrivena ivica poznatog univerzuma. 4674. Gde je Mare sada opet kada je najinteresantniji zabagove ovdje? Brate, ne vredi. Mare, odmrzni. Kaže, ljudska jebi ga. Zamrznu si se prilikom 3. godine koju si čitao. Pa tu sam i stao, da ljudska populacija dostiže vrhunac od 340 milijardi i ljudi se mešaju sa vanzemaljcima. I mislim da je to... Znači, nemamo neku preteranu ni želju ni volju da dočekamo tu 5000. godinu, nije nešto. Po sranje, u jaji, 4509. Ljudi uspostavljaju komunikaciju s Bogom zbog višeg moralnog razvoja. 4308. Vidio, razvoj ljudskog mozga smanjuje sebičnost. Znači, tek 4308. Za 2000 godina više nećete biti sebični, dragi naši patreonjani. Sad, Mare, prelazimo na blagi, kako se to kaže, celebrity deo. Evo ko je dlakavi Srbenda koji je zaveo mega slavnog glumca. U uskim gaćicama raspaljivali maštu i ženama i muškarcima, a onda je Srbin nestao i pojavio se ovaj Apolon. Neki zgodni glumac Luke Evans odavno je priznao da je naklonjen istom polu, a na partnerima koje šeta mogu da mu zavide i mnoge žene. Iako je trenutno u stabilnoj ljubavnoj vezi, mnogi ga pamte po bliskom odnosu sa jednim muškarcem sa naših prostora, nazvali su ga dlakavi Srbenda. Ja sad ne znam, Mare, da li ima u nastavku vesti ko je taj dlakavi Srbenda? Ima, ali ja sam, toliko su mi se tresle ruke. Ima i dobra slika sa dve dlakave bulje kako leže i zajedno se sunčaju, ali nije mi stala, jebi ga. Mislio sam da je naslov i podnaslov da je bitniji. Pa ne, ja ne znam, nema šta, ne nudi ni da kliknem. Ko za inac, samo za ovaj tekst mi ne nudi da kliknem. Srbin je neki Mića, ili Luka, ili Pera, tako nešto. Neki maneken, neki gospodin dlakavi Srbenda Mića, ili Luka ili Pera. Zato si uspeo da pronađeš tekst o tome šta je prvi znak demencije. Da, prvi znak demencije, verovo, evo neću ni da, ovo je inače Srećna, podlistak Republike, recimo, podsjetite nas, jebemo majko, ja zaboravio. Sad ću da u stvari vidim, ići ću na website. Evo, ovo su prvi znaci demencije, možete da ih vidite, dragi gledalci, uveliko u DLZ i kod mene i kod Nenada, dakle, ali, evo, kaže, Srećna na Republika RS, kaže, evo, šta je, znači, ako odete u samoposlu i zaboravite šta ste hteli da kupite, ili se ne snalazite u onim među rafovima, ne znate više gde je mleveno meso, gde, u stvari, nema kod vas mleveno meso, to ovde pakovano, kod vas mora onaj majstor da stavi ono crno, buđavo sa dna, pa da ti samelje, zaboravili ste gde su vaše omiljene stvari koje kupujete za klozetske šolje i tako dalje, otko znaš šta već kupujete, onda znači da je to prvi znak demencije i blago vašim ukućanima, jel? Dobro, mislim, da ti kažem, ja odavno kad idem u prodavnicu moram da zapisujem. Tako da sam ja... Svako normalan pravi spisak, ovi stvarno su bezobrazni ovi iz Srpskog telegrama. I Mare, za kraj imamo
jednu tužnu priču. Jednu tužnu Ovde mi se priču. najviše svidela, alo, dakle, ovde mi se najviše svidela u stvari slika Goge Sekulić koju su oni odabrali. Pa jest. Mislio sam da ima direktne veze sa ova kragna, sa hapšenjem, međutim, nema, neću ni da idem na web sajt, objasnit ću šta je bilo, ovo su svi detalji hapšenja Goge Sekulić, pokušali smo da uđemo peške, išli ljudi na tezgu, bili malo veseliji, zaišli na granični prelaz, videli nema nikog, i rekli idemo, i oni ih pohapsili, to je priveli, zadržali, eto, i rekli ne možete, mislim da se zajebavate tako u Europskoj uniji, mislim da se desilo u Hrvatskoj, evo ajde, proverit ću, naših gledalaca radi, ne, za granici između Bosne i Hrvatske, znači Zapadni Balkan radi šljaka punom parom. Punom parom, dobro. Sa njom je i bio, izvini, reda radi, da pomenemo i njega, pevač Aleksandar Mišovičić. A ne, nije. Aleksandar Mišovičić, poznatiji kao Ksander. Čekaj bre, a ne, ona je Milojičić. Kena je Milojičić. Da, on je Milojičić. A ovaj Misu Mistučić. I ovaj se zove Ksanader. Ksander. Stanak, Kena, Kenja, da. Vidiš kako je to. Dobro, uspeli smo brzo da spičkamo ovaj moj deo, Nenade, što su gledalci tražili, rekli su ne mora da vam Smećanik traje isto ko normalna emisija. Ne, brate, samo su dve drugarice sa patrona rekli, dobro, ovo možda i ne morate baš da radite, ali svima vam se svideo, mi ćemo pokušati zbog te dve drugarice naše popravimo kvalitet ali dobro, tek smo krenuli. Mislimo da je jako važno da neki naslovi koje ovde pročitamo i koje emitujemo u Smećarniku ostanu zabeleženi za vijek i vijekova, jer možda će se to jednog dana naći u udžbenicima novinarstva, a mogu da vam kažem da smo za ovaj deo gde ćemo sada da listamo novine spremili takve maestralne stvari da to jednostavno nismo ni očekivali. Čak imamo 2 naslova koji mogu da konkurišu i za naslov godine, mada tek je 2. epizoda u ovoj godini, ali mi ćemo zvanično proglasiti jedan od 2 čudna naslova. Zašto da ne? Iz 2 Smećarnika biće naslov godine. Pa, onda ćemo da idemo dalje. Znači, idemo na kratak džingl i vraćamo se u Smećarnik. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. I evo nas u drugom delu prelistavanja. Mare, uspeo sam da u Šapcu... Samo da... Nesto si mi. Gde? Samo da kažem, dragi gledalci, vratili smo se u naš novi studio. Kao što vidite, mi ne možemo... Kako ti... Vidi ovo, Nenad, izgleda ćemo opet morati da idemo kući. Nešto ti se ne vide dobro te vesti. Nema veze, kurir, nabavio sam... Mogu da ti kažem da svih novina ima na kiosku, samo kurira nema. Ne znam zašto. Kurir najjača novina. Najjača novina kurir. Kurir ti je, Nenade, po meri Srbina. Znači, to ti je ono, Blic je ipak previše, tu ima tih tekstova o orgijama i odlakavim Srbima, a kurir ti je prava srpska mera. Da, ali gledaj, naslovna strana je iz Crne hronike. Drama na bulevaru, to je juče bila neka Jurnjeva uhapšena, osumnjičena za ubistvo Pivceta. Ali Nenade, pominjali smo ga u prošloj epizodi, Pivceta su bili ove nedelje govorili. Ali ono što ipak je ovde naslov broj 1, a to je da je Vučić poslao jasnu poruku da država neće tolerisati korupciju i naslov je obračun, vidiš, nema zezanja. Ono što je potpuno mnogo... Čekaj, Nenade, ćemo se mi baviti u normalnom delu za tim njegovim intervjuom. Ne, hoćemo, da... Pa da ne pričam preterano sad. Nemoj, evo drugo priči drugo. Da, nešto mekše. Ovo sigurno nisi znao, a bavimo se Putinom redovno. Veruje samo Robertu Ficu, poverenje. Putin pregovore sa Ukrajinom želi jedino u Slovačkoj. Zašto ne u Srbiji? Zašto ne u Kijevu? Aha. Zar ne veruje Vučiću? Zato što, dobro, ovaj Fic je popio i metak zbog Putina, razumeš, tako da, kako bi ti rekao...
Pa a čekaj, a koliko je atentata Vučić preživeo? Dobro, pravo si, 78. Tako je. E, O, razumeš, Putine, daj malo ubaci bre ovog našeg bre, znaš da su zeroni za tobom. Ovde još je Milica Pavlović kupila džip od 120.000, da? ko je to? Ko Pa je ta? Milica Pavlović, neka pevaljka. Rekao bih, ovo ovde, vidiš. Evo ovo ovde. Ova. Vidim neku u beloj haljini. Pa ta. Ta je kupila džip od 120 dolara, hiljada. Dobro, nisu evri, hiljade su u pitanju. I ovde je sada, dok gledate Marka Zamrznutog, Čuje treba. Ja da se opet... veoma zanimljiv ovaj... Vratio sam se, vrati nas Nenade, stavi nas Nenade na normalno. Ne vredi, a? Vrati nas kući. Opet budemo... Mare, šta je sada ovde zanimljivo? Ovde je vest da se formira novi pokret, ponovo. Mare, opet si zamrznut i opet si bez pozadine, da znaš samo. Ne znam šta se dešava ljudi sa Markom. Ti evropski internet fazoni izgleda nešto nas zavitlavaju, ali dok Marko ne dođe, ja ću samo da vam kažem, da vam pročitam jednu izjavu iz Kurira, a to je vest dana. U toku je hibridni rat, sve je koordinisano iz jednog centra, kaže Vulin. I ono, Mare, što je meni, na primjer, zanimljivo, to je da je najavljeno da će ovaj novi pokret, učlanjenje krenuti od 15. marta. Vidiš ovaj pokret novi Vučićev. Čuo sam, ali... 400 subvencija za kupovinu prve nekretnine za mlade bračne parove dodelilo je Ministarstvo za brigu o porodici. Ovo ćemo, sam našao bolji. Dolovac ponovo pozvala studente na sastanak, njih to ne zanima, Mare. Ovo je veoma zanimljiv naslov. Vidi šta kaže. Inatili instrukcije. Ti znaš da je Kurir se hrabro držao kad smo ti ja u pitanju, nikada nas nisu nešto napadali, pljuvali poput toga. Nikada. I ja ovaj naslov želim da protumačim i u tom smislu da je ovo nešto što možda može malo da podriva ovu Zagu Dolovac. Ajde, vidjet ćemo da li ima i u ostalim novinama sličnih naslova ili je to samo Kurir izletio. Ovo mislim da je samo autorski tekst je napisao izvesni doktor Rajko Petrović, naučni saradnik Instituta za evropske studije. Spoljna politika Srbije, nepotopljeni čamac u uzburkanom moru. Gde to čitaš? U Kuriru isto? Gledaj, autorski tekst, vidi bre. Čovek, doktor nauka. Srpski čamac nepotopljen. Vidiš? Ovo sada, Mare, ulazimo sad u crnu hroniku, to me ne zanima, pravo da ti kažem. Ako se slažeš... Bitno je da je Pivcetov ubica uhapšen i bitno da je onaj... Jesi vidio, Nenade, kako puca onome u Čačku u noge? To je izašlo na portalu Blic, ali šta da radim, dragi gledalci, kad nemamo tu tehnologiju da vidite... Dobro, Kurir daje ljubavni roman kao dodatak pred Novu godinu. Nenade, kupuj Kurir i čuvaj mi, molim te. Razdvojeni horizonti 2, ali moram da nađem jedan. Ko je pisao? Vidiš? A ko je pisao? Šta piše tu gore? Natali? Pa Mare, to nikada nema. Nikad nemaš koji je autor ljubavnog romana. To je ranije... Kako bre? Nije Angelina Despotović. Ujebote, čoveč. Angelina. Znaš ko je Angelina? Znam, to je ta Angelina. Samo se sad preziva Despotović. Samo za ljubavne romane. On je ekspert za ljubavne romane. Sve novine koje sam kupio danas, Mare, sve govore o Jeleni Rozgi koja je imala
koncert u Beogradu, tako da mi ovaj nastav nije bitan, njega nećemo preskočiti, njega ćemo preskočiti. Ono što je bitno, Lepa Brena se oporavlja. Jesi čuo? Od čega? Pa pala, slomila nogu. Debre. Pala u Zagrebu. Zajebao se, video sam to namerno, nisam hteo da izločim, znao sam da ćeš ti, Nenade, naići, pa opet slomila nogu, ne, ili je to Saša Popović slomio nogu, što se Lepa Brena svako malo lomi nogu. Saša Popović je malo ozbiljniji. A čekaj, šta je, čekaj bre, Nenade, ona je koju godinu isto pala, lomila nogu, bio. Tako je, ja isto u Hrvatskoj negde. Pa ne valja kada imaš mermerne podove, Nenade, klizavo. Evo Mare, jedan tužan naslov, ali godine idu, godine prolaze, pa tako ćemo proći mi jednoga dana. Vreme je da brod uvedem u mirnu luku, spremio sam sidro. Tast na gospodina Šutanovca se... Nemoj Miroslave! Miroslave, sad je najlepše! Ne sad, Miroslave! Znaš onu pesmu? Ja sam rođen u cvetu livada i sad opet svoga vranca jašem. Ne znam, ali to je, prepostavljam, on, je li? To je njegova pesma. Nemoj Miroslave da kleneš sada, čovječe, pa sad je najbolje. Tako ćemo bez tih pesama uživo, a? Ne znam, bukvalno mislim da, evo, počeo sam da se topim od muke. Nema tu prevelike filozofije, ništa nije doveka. Sutra da mi neko kaže da okačim rukavice o klin, ja bih se pomirio s tim, ne bih imao problem, otkriva ili... Čekaj bre, on je mlad bre, čuje, on lud. Gde ćeš bre Miroslave kuci, kakve kopačke o klin bre, on lud, rukavice o klin. Kopačke se kaže, sad ću da ti kažem. Ajde, dobili ti, a ja sam spremio novi naslov, u pitanju je Knez. Čovječe, koliko to kurira ima, ej, dobre novine. Pa dobro, ima da se čita bre, nije, a pritom ne gadi mnogo. Miroslav Ilić ima samo 74 godine. Ajde bre, pa Bruce Springsteen, bridem da ga gledam u Dortmundu u junu 75 godina, brat. Čovječe, pa Mick Jagger, pa ko hoćeš čovječe, šta ti je? Da li ti znaš ko je gotivio ovoga Kneza? Ne, ali znam da je živeo u komšiluku mog pokojnog ćaleta i čuo sam neke priče o njemu, a sad pošto stavljaš ovo na YouTube, ja ne znam da li da pričam to. Arkan me je zvao zbog cece, gotivio me, govorio se da sam njegoš za muziku. Priča se po gradu da je Knez bio žrtva porodičnog nasilja, samo da znaš, ne. Ko Sergej? Ne bre, da, ko Sergej, da, isto ko Sergej. To se pričalo, ja ne znam da li je to istina, ali eto, uz tu vest, možda ga Arkan branio u porodičnom nasilju, ko zna. Vidi, ovo je zanimljivo, vidi šta čak u Kuriru ima. Šta? Samo 6 premijera u 25. godini, a prvi put kod nas pozorišni binž sa predstavom Više od igre. Ko? Nisam čuo ko? BDP, Beogradsko dramsko pozorište, sprema premijeru sa pozorišnim binžom Više od igre i cena će biti online predstave su 1000 dinara. Samo nek se pripaze tamo upravnik i hoće glumci sada dižu crvene šake. Da, crvene šake. Čekaj bre, Nenade, mi smo praktično pohvalili Kurir. Pa jesmo, pa i zaslužili se. Prvo vidi koliko dobrih naslova imaju. Drugo, nemaju mnogo Vučića, samo na jednoj strani. Ono što mora. Ok, prelazimo na jedno od najvećih srpskih stranja, to su Novosti. I ako se slažeš, ja bi ove Novosti samo tranga, ne bi ni listao mnogo. Možeš odmah i da ih baciš. Ono što je bitno, Mare, oni donose analizu po kojoj pročišćeni SNS biće baza novog pokreta. Ja sam ti rekao da će Šapić da ide u zatvor. Znači Šapić prvi ide u aps. Šta misliš, ko bi mogao da bude u tom pročišćenom SNS? Ja sam čuo neke glasine, da li mi veruješ, ne, da sam čuo glasine da Glišić pravi neku svoju varijantu
za taj slučaj ako on ne bude u pročišćenom, nego u onom nepročišćenom delu SNS. Daj bre, Glišić, jebote, može da samo tamo... Ja sam i rekao, znači nema šanse, ali čuo sam glasina da Glišić pravi neku svoju rezervnu varijantu, da će onda se preokrene kada Vučić bude puko i da čovek traži prosto, verovatno kupuje sada, rezerviše i to. Dakle, Glišić sigurno nije u tom, čim planira da pobegne. Nije ni Gašić. Pa je Gašić prelazi kod nas, to sam već... Luka Kebara. Znam ko će bude. Luka Kebara, Nevena Đurić, Staša Lift i ona Božićka, ona je odvratna. Sandra Božić, tako je, bravo. Ona je, ne, evo gledam ovde, ovi imaju dodatak doktoru kući, znači slobodno nemojte da kupujete Večernje novosti, ne treba vam u životu. Što, čekaj bre, stani, ili ima nešto u doktoru kući? Ma jo, bre, vežbamo u Blaži Tišijac, to znamo. Daj doktoru kući. Nekada i prehlada zahteva antibiotik, kada padne estrogen, češće se razvijaju urinarne infekcije. Ako ste zimogložljivi, to je zato što vam fali vitamina i minerala. Nenade, znaš šta sam sad uradio? Šta bre? Čekaj da vidim, imam ovde neki... Mare, vidiš, ovo nismo znali, brate. U urinu se nalaze zombi ćelije. Šta? U urinu se nalaze zombi ćelije. Kad piškiš, ono što izbaciš ima zombi ćelije. A kaže da... Šta su zombi? Ne znam šta su zombi ćelije. 11 namirnica za zdravo mršavljenje. Ovsene pahuljice, jabuke, sočivo, jogurt, jaja, nar, čili, kašav, helje, losos, obična stola i junetina, kaži... Da ti kažem nešto sad, slušaj. Sada imamo, dragi gledalci, ekskluzivnu situaciju, a to je da sam prvi put na ovu mrežu Evropske unije, dakle na mobilni telefon sam zakačio, nisam više na Wi-Fi-u ovom tu, što imam ruter, nego sam na telefonu mobilnom, jer imam beskonačno mnogo interneta za samo 7 evra. Dakle, dragi gledalci, ko vas deru tamo nije normalno. Hoću kažem, sada možemo da proverimo kakva nam je veza, jer možda mogu buduće da snimam preko Skype-a putem mobilnog telefona kao hotspota, znaš. Tako da evo sada bukvalno eksperimentišem, jer sam malo pre video da se opet gubi veza i zaključio sam da moramo i da idemo na mobilni telefon. Tako da evo, vi kako sada šljaka jebe kevu. Eto, a kod nas kontra... Nekada su Srbi, možda niste znali, u rat sa Bugarskom išli kao na svadbu. Šta? Koje su to novine? Doktor u kući. Večernje novosti, bre. Doktor u kući. Zdravo je, Nenade, dobro je za zdravlje ići iz Bugarina. To je to, ne bi dam. To će da poruči. Opet. Nemoj, molim te. Alo, šta smo stavili pozadi? Šta je to pozadi? Brunin godišnji dar Neymaru. Dala Neymaru. Lepo. Šta je Bruna? Ko je Bruna? Pa Bruna ima veštačke. Ima veštačke, vidi se. Baš su ono veštačke. Aha, pa to, šta sad da se radi? Radimo. Baš su veštačke. Ima 4 miliona pratilaca na Instagramu. Mađarska manekenka Gabriela Gašpar čeka DNK test da bi dokazala da je Neymar otac njene ćerke, a ova 13 meseci posle raskida veze usred neverstva. Brate, ovo je Marko Kombino, ovo je za katolički bož objavio da čeka 4. dete, drugo sa Brunom Biancardi. Da, istom lepoticom koju je svojevremeno, kažu, prevario 92 puta. Pa kako znate, bre, 92 puta? Samo? Alo, brate. To je to, dobro. Ajde da vidimo mi. Lupo Recke. On je očigledno Lupo Recke ili ona. Vidiš. Oni daju ovde gore nešto što sam primetio da i drugi daju, a to je 100 velikih stvari koje je Vučić uradio.
To je navodno neki video, Čitaj. to je video klip neki napravio Željko Mitrović i onda oni Dobio je zadatak, da napravi video dokaz klip. Bjelogrlić i Proglas režiraju haos na fakultetima. Ne čitaj to, evo. Molim? Kažem, ne čitaj to. Predsjednik Vučić najavio akciju velikih razmera, udar na korupciju od vrha. Čekaj bre, čitaj mi listu čitaj. Hoćemo da vidimo kojih 100 stvari, gde je ta Ovo lista. samo naslovna strana. Evo da vidim. Lista 100 velikih stvari koje je Vučić uradio. Impozantno. Željko Mitrović objavio video posle kojeg će vam sve biti jasno. Vučić nema alternativu, niti će imati dugi niz godina, kaže Mitrović. Vlasnik Željko Mitrović podelio na Twitter video u kojem je na najbolji način nabrajao rezultate i objasnio zašto misli da predsjednik Srbije Aleksandar Vučić nema alternativu i zašto ga podržava. U tom videu Mitrović je podsjetio na 100 velikih stvari koje smo, kako i ne, zaboravio. Koji? U tom tekstu. Čekaj bre mali, ajde, evo sad ćemo da vidimo Željko Mitrović. Aha, misliš da idemo na video? Pa ne na video, nego evo sad ću da vidim šta je to. Čekaj, evo ja ću to, ja sam elektronski, a ti Nenade listaj. Nemaš Twitter? A nemam, da. On je na Twitteru to rekao. Željko, evo ga, Željko Mitrović na Twitteru objavio, dobro. Koja mu je prva stvar? Evo, samo to, prvih 10. Evo 10 najvećih uspeha. Šta kaže, ja ne čujem. BDP Srbije, pa to je laž. 27 zemalja povuklo priznanje. Klinički centar. Rezerve zlata povećane. Izvršeno 10.000 Nenade postupaka van telesno polje. Otvoren auto Miloš, mnogo brzo ovo ide, ja ne mogu. Plata nastavnik uvećana 130%, 11 KBC Niš, 12, povećana, ajde prekini, dosta je, stvarno ne mogu, mnogo brzo ide, ne mogu ja da ovo brzo čitam, ipak sam ja Nenad u nekim... 4 sekunde 100 naslova, pa malo li je? Propustili smo prvih 5, vrati da vidiš šta je prvi, da vidimo šta mu je na prvom mestu. Ajde, evo da vidim šta je prvo. Prvo je, evo, ajde bro, najmanja nezaposlenost u istoriji. Znači, kunem ti se da je ovaj žvalovi... Stabilan kurs evra, BDP porastao sa 43. Nije Vučić uradio kurs dinara, nego Jorgobanka Tabaković, bre. Pa nema, to kod njih ne postoji. Žeks normalan, brat. Evo šta je on tu još spomenuo. Žvalovi je sedeo i pisao to sam i onda rekao, maj me izmontiraj, ti to umeš. Novi rezerve zlata uvećane više od 3 puta, 10.199 van teleskih uplod, Narodni muzej je otvoren posle 15 godina, otvoren put Miloš Veliki, plate nastavnika uvećane 130%, zato što su plate nastavnika uvećane, eto nama štrajka prosvetara. Šta je? O plaćenici. Verica Radeta je dala izjavu dana, Mare, uskoro početak suđenja pilotima hrvatskim koji su bombardovali Petrovu cestu. Vidiš ovdje. Aha, vidim. Bez dana. To je izjava dana. Od 70 novih sredstava u naoružanju Vojske Srbije. Mesić blok, to je ono kad Hrvati u kuharici napišu recept, Kurtijevi lobisti iz EU pečatiraju, a Đilas i njegovi moroni recituju. Znači, Halo je carski. Čekaj, šta je to? Šta si to upravo pročitao? Kao dosije X. Citiraju ovoga dosije X, to je citati sa Twittera i ovo je Nebojša Krstić napisao. A šta je message blog? Svaka obojena revolucija radi se preko studenta, kaže Vulin. Studentima niko neće ništa dati, ali će ih gurati ispred sebe. Guraći ih da oni budu ti koji gube godinu ispite dragoceno vreme koje nikad neće vratiti. Gospodine Vuline, nikad neće studenti vratiti vreme koje si... primetio kako je, jesi primetio kako je Vulin mekan? Ne izražava se... Ne kenja kao ranije.
Šolakovi mediji objavili uputstvo za rušenje države. Nenade, je ovo sada Šolakov medij? Nije. Ovo sada što gledaju naši... Sada 50% Šolakovi, 50%... Ne, nije tačno. Mi smo sada potpuno... Ovo, Smećarnik, ovo nije Šolakov medij. DLZ Smećarnik je 100% nezavisni medij. Pazi ovo sada. Jovanović Miloš Štabljar preti ubijanjem ako se njemu i Đilasu ne preda vlast. Ideolog opozicije, ko je ovaj ideolog? Neki Boban Bogdanović, ideolog opozicije. Nećemo stati dok ne ocepimo Vojvodinu. To taj kaže. Jo, Mare, aj se sjećaš ti ovih priča s početka emisije Orešnih, pa 12 nuklearnih glava, pa ovo pon. Sećaš se? Da. A gledaj čime Rusi na Ukrajince jurišaju, grale moj. Pogledaj. U roze ladi. Da, ovi Ukrajinci kad vide roze, wow, beže. Dakle, alo, stigo se vidim do pola, je neverovatno govno, brate. Znači, nisam... Čekaj, stani, ovde se, Mare, nalazi jedan od... Koliko košta alo, koliko košta? Alo košta, alo košta... 25 dinara. 50 dinđi. Jebote, čovječ. Vidi kako su ih slikali, brate, jadna žena, pala, polomila guzu. Pucaju kosti i sve se lomi. Da, pazite sada... Čekaj, to je kao ilustracija ili je to neko stvarno kao? Pa ilustracija, naravno. Mare, ovde sada, da li dolazimo do ovog naslova kog sam ja video da je zajeban? Naslov, jedan od naslova koji može da dobije epitet naslova godine. Jahao sam staniju u senu, kaže Kiki. Jahao staniju u senu. Šta kaže, daj mi neki detalj, molim te, u kom kontekstu je to napisano? Na cestu treba njihovo... Možda nije mislio na ovu ljudsku staniju, nego neku kravu staniju. O akademskoj građanki, neko je pričao. Imamo dosta zajedničkih prijatelja. Marko Maneken je pao pod pritisak i srozao se što je bio sa devojkom koja se golim sisama šetala po terasama i golim guzicama privlačila pažnju. Dečko na tom nivou nikad nije smeo da dozvoli da bude sa jednom takvom. Ima ponašanje. Ne možete da bude boginja od 1,50 m, atraktivno, okej. Čekaj, je to Kristijan dao intervju? Šta je to? Isto je bilo u toj nekoj farmi koji ide na televiziji pa kaže nadovezao se Kristijan. Prva je čepila baš piše. Reci slobodno, Nenade, ovo možeš da kažeš, šta? Čepila pičku, šta? Prva je čepila Aha. Na Instagramu i dobijala fake garderobu od toga. Govorio sam joj šifru seno. Ona bi dolazila gore da je i jebem i rastajali smo se čim završimo posao. Znači, jahao sam staniju u senu. To je naslov koji me šokirao. Ima još jedan naslov, Marina Visković kaže, prestala sam da pušim, ali volim da pijuckam. Dobro, to je okej. Šta kažu? Teja, imam neverovatan strah od aviona. Sanja Đorđević, suprug mi je bio ružan, ali sam se zaljubila. I Mare, a ovo ja mislim u sledećim novinama je ovo najbolja. Aha, onaj drugi naslov. Ovaj drugi naslov. Mada ne, ako znam, ajde da ga sad iskoristim, ko zna da li će biti vremena posle, ali ovo je meni možda još bolji naslov od Kikijevog. Vidi, Dara Bubamara. Koje su to novine? Dara od... Alo. Dara, daj da vidim. Dara, ne vidim, moraš da približiš još. Dara od fana dobila spermu od lososa. Čekaj, Dara od fana dobila spermu... Dobila je u Zagrebu, a javnost je otkrila da je od jednog fana dobila specifičan poklon. Spermu divljeg norveškog lososa u krioničkoj epruveti namenjenu za intenzivnu kozmetičku reparaciju.
Moram ja da nabavim. Znači, ovi ne vade, brate. Ovo je haos. Da, se sećaš, Nenade, kada je Alo bio podlistak Blica? Blica, da. Drugi list iz Tekovića. Vučić kreće, Srpski telegraf, Vučićeva seča Knezova, Kneletov Porsche na prodaju, 700.000 evra, Terza i Ljajić složni stranci da vode srpske studije i podneta prijava, Severina brutalno vređala svog sina, rekla mu da odjebe. To je naslovna. To je naslovna strana. Jesi vidio, nema politike, jebote, opet nema politike u Srpskom telegrafu. Nema, brate, Vučić, Rat Knezova, gledaj. Izvini, vidim u facu, pogledam u facu, jebote. Prava predsjednička, Kaže, dok ti produžena ruka proglasa, tribina pa krka u kafani. Pa i opet, piš pa da ne odu u kafanu, ste normalni, bre, vi. Pa bre, nekad smo držali tribine po unutrašnjosti, kad nas zvali ljudi normalno i domaćini to odvedu na klopu. Samo za kafanu smo i radili, Nenad. A to, brate. Probijena granica strane investicije prešle 5 milijardi, nije neko dobro, Jesi čuo, Nenade, za to? Izvini, dakle, on se hvalio kako su investicije na RTS-u, kako su investicije nenormalno visoke, a 34% tih investicija dolazi, ili 30% dolazi od Kine. Da. Znači, potpuno ludilo. Mi samo što nismo progovorili kineski ovde još. Mi ćemo da najebemo, brate, sad za par dana kada Trump dođe na vlast. Amidžićeva žena sa povezom preko oka neće Mina niđe. Evo ovde Mina. Šta je bilo, Čmičak? Severina brutalno zlostavljala sin. Nenade, šta je bilo sa okom, Čmičak? Žena je imala povez preko oka, nije otkrila kako je nastala povreda. Čmičak! A Severina otkriva, Srpski telegraf pokušava da svoje dete otkrene protiv oca. A nemoj to da čitaš uopšte, ne. Mada sam ja, pevač sa klinkom koristio kokain. Šta? Da raskrikala kolegu. Čiji koji pevač s klinkom? A ko je to pevač? Ko je ko ovde? Otkud znam ovo? Koji pevač? Unović otkrio u Švajcarskoj da je jedan čovek, da mu ne izgovori ime, koristio kokain. Jeste, sad ćemo mi baš da pričamo tako. Rozgao muškarcu koji je ukrao srce, skroman je... Opet rozga. Ga volim. Rozga. I naravno, Mare, kako da ne bude još jednom naslov, Dara dobila spermu norveškog losa. Nisam znao. Anđela i Stefan ipak bili intimni, kaže Srpski telegraf. Ja glasam za jahanje Stanija u Senu. To je ipak... A ne, meni ovaj bre losav, bre, Da, šta, ono imamo dva poznata imena, dve zvezde, Kristijana i Staniju i jahanje u Senu. Dakle, brate, jebanje, čepljenje pičke, Putin, Boge uz Ruse. Informer, gledaj ga. Zanimljivo da nije Vučić, nego Putin na naslovnoj strani. Zar nije Bog Srbe, bre, majku mu? Ne, ali pazi, ovi drugi, Vučić je tek gore, jeli? Da. Da, živim za Srbiju. Moji rezultati sve govore. Tu je naravno i objavili su fotografiju našeg gazde DLZ-a, Šolaka. Aha, šta kaže, objavljaju uputstvo. Kuharicu smo objavili. Objavljuju uputstvo za rušenje države. Deda Mraze, novi trend u Srbiji. Deda Mraze, donesi mi silikone i emotivna Jelena Rozga, moja veza sa Srbima je duboka i neraskidiva. Dobro, jebote. Vučić, stvarno Jelena Roz. Dačić kaže Srbija čuva bezbednost. Kena kaže... Nenade, jesi video, jesi čitao o nastupu, ja sam čitao malo o nastupu i to u Informeru, sam čitao o nastupu Ružića kod Ivana Ivanovića.
Pa nema danas, to si možda čitao na A vestima. nema, čitao sam danas jer je bilo sinoć. Nisu stigli da štampaju, a ne znam da li, pitam te ovako, jel znaš, ne mislim da nisi znao za to. Ne, znam, ali nisam gledao, ne znam šta se dešavalo. Ružić srao, brate, da Vučić gazi ustav, Ružić hoće da digne SPS iz mrtvih, Ružić za studente i to, znači Ružić popuno onako jedna, trebalo bi razmisliti ga zovemo u emisiju, a šta kažete, dragi gledalci? Zato što sam mu se ja zamerio, kad nije podne ostavku, ja sam napisao ostavka pizdo i on mi to nikad neće oprostiti. Izvinit ćeš mu se, Nenade, ništa lakše. Nataša, poznata glumica, Nataša Ninković kaže dalje imam strast prema glumi. Ja bih pitao samo, nije jasno, šta ovoj Nataši Ninković glumici treba da izlazi u Informeru? Eto, to me živo zanima. A, misliš što je ona dala intervju? Moje je ona uopšte razgovarala, 52 godine ima, Peđa radi na Andrejnoj glavi, Danijela volim da pevam pod tušem, Jel Danijela, jel Andreja Šanšaj, Nenade? Ma ne, Danijela. Nije Andreja, ko je Andreja? Danijela volim da pevam pod tušem, a Ne, ovo što radi... Rada Radenović, taj me naslov iznenadio, vidi Radu Radenović, evo je ovde. Šta kaže Rada Radenović? Niko ne vidi moja... Niko ne vidi moju pamet pored izgleda. Ja zanemeo, brate. Pa dobro, zašto ona baš lepa onako? Ona nije da nije. Ona lepa. Ako mislimo, ne znam, daj da vidim. Možda misli na drugu. Ko je to? Ne lepa bre, lepa. Vidiš da je lepa. Dobro, ajde. Čekaj, je to ona voditeljka? Ajde, da. Ivana Bum niko pozirala u lepa. Dok je gole grudi prekrila časopisom, ne vidi se dobro. 566.000 pratilaca ima Marija Šerifović na Instagramu. Ujeva. Željko Takav podatak. Simović ne može da odoli čvarcima, a Marija Mikić hoće da bude dama. U novogodišnjoj noći nosim crvene gaćice. Eto, Mare, predlog za tebe i mene, da u novogodišnjoj noći nosimo crvene gaćice i to bi bilo sve što se tiče i ovoga. Mare, imamo još 3 minuta fore na Zumiću. Ako si... Ovo smo ga razvalili. Imamo jednu kratku da odradimo skandinavku, pošto većina novina donosi skandinavke u ovom svom, pa da probamo da uradimo brzinski. Donji deo noge. Stopalo, taban. Stopalo. Korisnik socijalnog osiguranja, osiguranik. Socijala, šta? Osiguranik? Osiguranik, da. Socijala. Ne, moraš da mi kažeš koliko ima slova. U, korpus, k, dijagonala, d. To sve znamo od tog vremena, od tad. Od tad? Od tada? Ma nema, od tad. Nenade, stani jebote. Znači, probili smo dužinu normalnog trajanja DLZ soji. Moramo skratiti, moramo se obuzdati. Si rešio te reči ukrštene? Nisam, ajde, idem. Oj jebe, ajde, dosta je bilo. Gari, čao i vidimo se, javljamo se, pratite nas, čao. Ćao. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach. I'm the next best to reach.